Ono što je najvažnije jeste usvajanje budžeta za narednu godinu u iznosu od 8,36 milijardi dinara u 17 programskih celina, dakle, kroz sam budžet. Ono što je nama jako bitno jesu nastavak ili početak novih investicija, realizacija novih investicija, pre svega kada kažem investicija u infrastrukturne projekte, mislim na završetak, dakle, opremanja naše industrijske zone, gde sa tim opremanjem želimo da privučemo nove investitore, završetak raskrsnice u Radmeti Mikloša, dakle, u Muži, koja je bila nebezbedna za saobraćaj, takođe imamo i završetak parkinga u centru grada, dakle, za sve to su obezbeđene sredstva u narodnom budžetu, naravno i mnoge druge infrastrukturne stvari. Kada je u pitanju predškolsko vaspitanje, odnosno u pitanju je završetak vrtića, dakle, na naseljenom mestu Bagaš, novog modernog vrtića koji će moći da na jedan noviji kvalitetan način ugoste naše najmlađe. Takođe, jako bitno da nastavljamo projekte iz godine prestonice kulture, završavamo pozorište, radi se unutrašnji radovi takođe u pozorištu, rade se radovi na amfiteatru u kulturnom centru, radi se radovi na zameni krova u samom kulturnom centru i još opremanje dela samog kulturnog centra. Takođe, u okviru tih projekata imamo i nastavak opremanja atrijuma Narodnog muzeja našeg i naravno u nizu takvih infrastrukturnih projekata ima jedan projekat koji se tiče mladih, u pitanju je rekonstrukcija Pupinove kuće koju nastavljamo i to će biti jedan novi prostor, jedno novo mesto gde će mladi ne samo Zrenjanina, već iz Srednjobanatskog upravnog okruga, dakle, realizovati i sprovoditi svoje ideje i naravno biti jedan ravnopravan partner kada je u pitanju naš grad, jer mladi svakako jesu nosioci budućih promena u našoj jedinici lokalne samouprave. Takođe, jedna od važnih tema svakako je bilo i usvajanje novog cenovnika za pijaću vodu. Podsjetiću da Zrenjanin već decenijama nema zdravu pijaću vodu, taj problem je rešen, imali smo najjeftiniju vodu, jeste, koja je bila tehnička i koja je kao takva tehnička bila mnogo jeftinija nego druge tehničke vode u Srbiji. Sada, nakon što smo rešili problem, naravno da mora da dođe do podizanja cena vode, oni će stupiti na snagu 1. januara, dakle, i to je nešto što će svakako, kad pričamo o tom povećanju, dakle, račun vodovode i kanalizacije će biti veći, ali troškovi koji imamo u prodavnici da kupujemo flaširanu vodu i balone biće, dakle, manji.